doktorka Aleksandra Vukov je na teškom zadatku ovoga jutra kod nas sa svim mojim pitanjima, majka troje dece, jasno vam je da govorimo o doduše vašoj temi. Kao pulmolog susretali ste se sa mnogim problemima ovoga tipa i hajmo neko najuopštene pitanje, je li sad gore nego ikad? Nije smešno, ali ordinacije su pune, zaista. Roditelji su u problemu. Evo, navela sam nekoliko razloga zbog čega može doći upravo do raznog sekreta, raznog kašlja, ali kad nam se dete zakašlje i kada još dobije možda temperaturu, prva pomisao je da nije veliki kašalj. Hajmo da vidimo uopšte kako da prepoznamo kašalj kod deteta, šta je ono na što treba da reagujemo, a šta je ono što kažemo, pa normalno je da dete i se zakašlje i da reaguje i da kija i da to nije ništa strašno. Jeste. Dobro jutro. Tema teška. Napala sam vas odmah. Dobro. Tema teška, kašlja zaista puno, različitih varijanti i toga. Da, veliko kašlja, nažalost, više nego ikada u posljednjih, da kažem, sigurno 10 godina, možda i više. Pa ajde ovako, taj neki veliki kašlj koji nas, nažalost, muči već neko vreme, a čini nam se sve više i više. Upravo njegov početak koji kreće kao obična respiratorna infekcija sa nekim simptomima prehlade koja je banalna, koju zaista mi vidimo kod naše dece nekoliko puta u toku jesenje, prolećne i zimske sezone. Znači neki obični ti neki simptomi prehlade, curenja nosa, neka temperaturica, malaksnost. To je prvi stadijum, to je prva nedelja, nedelja do dve. Nakon toga ide stadijum koji obično roditelje uplaši, a mi shvatimo da se radi o velikom kašlju. To je neki noćni kašlj sa zacenjivanjem. Znači, dete se bukvalno gubi dah, zaceni se, može da poplavi, može da pomodri, može da povrati. I tada roditelji se posle nekoliko takvih neprespavanih noći obično se javljaju na pregled i kažu dete će nam se tokom noći ugušiti, ono je povratilo, povraća, nije dobro, pomodri, poplavi, nekad čak vode u hitnu, prosto se uplaše zato što su to zaista epizode zagrcnjavanja. A tada dete upadne u fazu da je dobro. I vi kažete, ali ono je potpuno dobro preko dana, sve je u redu, samo noću kad legne, onda nam je propast. To je negde simptomi koje mi prepoznajemo kao pedijatri, a ja sam i pulmolog, pa eto da kažem možda malo drugačije i reagujem i osluškujem pacijente, ali tada je znak da je već taj veliki kašalj, da je to prosto to. Znači, mi imamo sad naravno načine da to što se pre prepozna, pre ćemo nekako da ga skratimo, mada on posle ove druge faze ide u neku fazu rekonvalescencije, znači prezdravljanja, ozdravljenja, epizode se smiruju, smanjuju, dete prestaje da noću ima te, da kažem tako, burne epizode i to je to. On traje dosta dugo i to je ono što sve nas, da kažem, mnogo plaši i mnogo remeti, obzirom da ga zovu istodanak, znači može da traje i 3 meseca. Vi ne možete dete isključiti iz škole, iz kolektiva možda i možete, a iz škole malo teže. Jasno, to je komplikovano. Tako da morate da pratite kad je on infektivan. On je infektivan u tom nekom kataralnom stadijumu na početku i u tom periodu dok traje zacenjivanje, zagrcnjavanje. Znači neke 3-4 nedelje on sigurno mora biti kod kuće dok traje to zagrcnjavanje. Mi možemo sada PCR-om, brisom iz grla koji uzmemo, da utvrdimo da on ima tu bakterijicu Bordetella pertussis i mi ga puštamo kada ta epizoda prođe, a kada brisom dokažemo da je nema. On tada više nije infektivan. On može da kašlje i da ide u školu, ali onda više nije infektivan. Ali ne može da prenosi. Tako je. A šta nam znači potvrda da dete ima veliki kašalj? Da li je lečenje nešto drugačije ukoliko se obratimo pedijatru i dobijemo neku vrstu terapije upravo za taj kašalj, za temperaturu koja je, da kažemo, može biti bilo šta na toj kliničkoj slici? Da li je lečenje drugačije konkretno za veliki kašalj? Da li se piju određeni lekovi? Da li roditelji treba da insistiraju da se proveri da li je veliki kašalj, ukoliko kašalj traje možda nekoliko dana? Ako kašalj traje nekoliko nedelja, znači negdje... Da, ne do nedelja. Roditelji već u samom početku nekoliko dana, vi znate čim se zakašlje, već je panika. Mi do nekoliko nedelja dok dođemo, već smo 6 puta bili kod doktora. Mislim bar jedno, ali da kažem u toj nekoj drugoj nedelji vreme kada mi možemo da baktericu izolujemo u grlu, to je jedna stvar. I naravno ako damo antibiotik, da tada trajanje možemo da skratimo. Da prekinemo ne, da skratimo da. I znači dajemo terapiju, dajemo lekove koje smiruju taj kašalj. Znači nešto pokušavamo da im damo lekove koji će te epizode kašlja da smire. Da će potpuno da ih da nestanu, to se desiti neće. Ali ćemo svakako trajanje sa tih, da kažemo,
koliko već dođe 12-13 nedelja, moći možda da skratimo na 5-6, što je zaista dosta. Tako da svakako ako kašalj traje duže, mi bar kažemo od neke dve nedelje, a da postoji to zagrsnjavanje, da postoji taj noćno zagrsnjavanje sa nagonom za povraćanje i povraćanje, tada da se jave da mi što pre reagujemo, da prosto, da kažem, skraćujemo to trajanje bolesti. Kada govorimo o mlađoj deci, kada govorimo o novorođenčetima, kada govorimo o bebama do druge, treće godine, kada deca i ne znaju da kašlju kako treba i kada, kažemo, obično kada se zacene i zakašljene, možda i ne znaju da izbace neki sekret ukoliko ih to davi. Koliko je važno tada zaista biti u konstantnoj komunikaciji sa pedijatrom, jer postoje mnogi slučajevi koji ostaju čak i na posmatranju u bolnicama, upravo iz razloga bezbednosti. Koliko taj kašalj može biti opasan kada govorimo o najmlađima? Vrlo. Ja moram da vam ispričam jednu situaciju koja se meni desila u praksi, sigurno pre 10 godina, kada je to bilo zaista sporadično. Apsolutno, da. Vrlo, vrlo. Majka je dolazila sa bebom od nekih 15 dana. Pregledom ne čujete ništa. Nema temperaturu, nema ništa, beba doji. Ja kažem majci, verovatno je halapljiva, zagrcne vam se kada ono proguta vazduh, ne ume da vuče i tako. Dobro, dođe ona za dva dana ponovo kod mene, kaže na meni opet je isto. Mislim, negde 15-16 dana, 17, vi ni ne razmišljate o tome, dete je još u babinjama, trebalo bi da su izolovani, da niko ne dolazi u kuću i tako, nije vakcinisano naravno. I dok smo nas dve tu pričale, dete se zagrcnu na mojim, da kažem, rukama, bukvalno i odradi to, jel, pokaži, ja kažem, majci, ovo je veliki kašalj, 100% pravac bolnica, i oni se spakuju, bili su na institutu 5 dana, bili su na, beba je bila na kiselniku, sve je super prošlo, posle se pokazalo da je bio bolestan deda, koji je došao da vidi bebu i bebi to preneo, tako da negde ja uvek i sada, pošto radim i vakcinaciju i preventivnu pedijatriju i sve to, zaista molim da taj neki period nije za džabe to da prosto dete je došlo iz sterilne sredine u sve ovo, treba pustiti da se prilagodi, znači pustite tih 6 nedelja ili koliko vam pedijatar kaže, prosto i posebno kad su vreme respiratornih infekcija, kad je puno virusa napolju, ne dolazite kod bebe, posebno ne ako imate bilo kakav simptom prehlade, bilo čega, apsolutno ne, zato što bebu možemo životno ugroziti, a nama odraslima neće biti ništa. Tako da negde ta zaštita, oni su nevakcinisani, mogu oni da dobiju neku zaštitu od majke, ako je majka vakcinisana u posljednjem trimestru ili ako je majka neposredno pre nekako preležala pa ima antitela, prosto nije trajni imunitet ni od preleženog pertusisa, nije trajni imunitet ni od vakcinacije, ali svakako apel po ko zna koji put za vakcinaciju, upravo zbog toga zato što će dete da ima, ako i dobije, vrlo blagu kliničku sliku i to će da bude kao neke epizode, neke malo da kažem, neke obične infekcije, obične prehlade, a neće biti traumatično toliko da mora da se završi u bolnici ili, ne daj Bože, može i smrtnim ishodom, naravno, ako je beba mala. To je važno pomenuti upravo zato što i sama vakcinacija je, ako se ne varam, iz 3 doze. U prvoj godini, onda još u drugoj. U drugoj je. U prvoj i u drugoj. Da, e sada. I tek kada je potpuna vakcinacija urađena, tek onda imamo potpuno dejstvo zapravo zaštite te vakcine. I zato deca do 2 godine jesu najizloženija apsolutno svim mogućim i virusima i problemima, jer iako jesu možda vakcinisani 1 ili 2 doze, to nije potpuna vakcinacija i prosto nemoguće je dete do 2 godine izolovati od ostatka sveta, pogotovo ako žive sa braćom, sestrama koji idu u školu, idu u vrtić, ukoliko su napolju. Kako da se ponašamo? Koliko, opet s jedne strane znamo da izolacija isto nije dobra, da dete treba da jača svoj imunitet i da gradi svoj, jel tako, imunitet upravo u kontaktu sa prirodom, između ostalog, a opet s druge strane smo prestrašeni, zaista, krenući od korone, odatle možda nekako krenuo taj evidentni strah i to malo, čim neko kine, skloni se od nas. Mislim, prosto, nažalost, ali tako je, što s jedne strane je dobro, tako je, ali opet s druge strane stvara nam tu taj osjećaj panike i stvara nam malo osjećaj straha, šta sve može biti, kako da se ponašamo, šta je, da li postoje neke druge alternative jačanja imuniteta, da li treba uzimati neke suplemente, da li govorimo o deci vrtićkog uzrasta, pa čak i osnovne škole, od negde 5. razreda, kad su i oni su relativno mali, iako su školarci. Šta treba raditi?
Pa negde mi moramo, lepo ste rekli, biti napolju. Napolju da, u gužvi, u kolektivima ne. Mislim na tržni centar, mislim na zatvoreni prostor koji nije takav. Evo, igraonice su prosto zamrle nakon korone, gde su deca provodila zimske dane kada je napolju hladno, roditelji i deca su bili srećni da budu zaista u tim. Međutim, to se nije pokazalo kao dobro upravo nakon činjenice kako i na koji način se širi. Naravno, upravo to znači decu treba voditi napolje. Naravno, deca moraju da imaju taj socijalni moment da su sa svojim društvom i okruženjem i tu nema kompromisa. Ali upravo izbjegavati neka velika okupljanja, neke velike gužve, zatvorene prostore koliko je to moguće. Naravno, raditi na imunitetu deteta također koliko je to moguće, obzirom da se recimo njihova pluća razvijaju do treće godine, tako da vi prosto i tu ne možete, ne znam koliko da uradite, ali neki san koji je potreban, znači suplementi, da, mi uvek savjetujemo i cink u zimskim mesecima, savjetujemo, prosto postoje vrlo, vrlo dobri suplementi kod nas na tržištu, tako da možemo negdje tamo od jeseni pa zimski period pa proleće, dok su ti virusi, dok su promjene temperature, dok su jako ta neka variranja koja nas drmaju i nas starije, a posebno decu. Tako da suplementi se savjetuju se boravak napolju u prirodi, koliko god je to više naravno moguće. I onda da kažem prosto negde i te respiratorne infekcije su naravno neizostavne. Negde se smatra za decu do dve godine da je desetak virusnih banalnih infekcija normalno godišnje. Za ove starije 6-7, tako da negde to je, znači normalno je da budemo bolesni. Kažu čak i poželjno. Ja ne znam da li zaista neka naučna statistika postoji ili mi to volimo da prenosimo onako kažemo kod nas, narodski mi sad verujemo u to. Kaže, što je dete bolesnije kao malo, to će biti jače kao veliko. Da li toga ima istina? Jer kažu obično ona deca, to jest oni ljudi koji kao deca nisu bili često prehlađeni, nisu bili često bolesni, kaže, oni su oni kilavi kada porastu, da onda skupljaju sve viruse svoje dece, da i mnogo teže podnose. Je li ima tu istine u tome? Ima. Kažu sad neke higijenske hipoteze koje kažu da dete, upravo beba u prvoj godini mora da bude, odnosno treba da bude izložena tim banalnim virusnim infekcijama da bi se taj naš imunitet koji postoji okrenuo ne prema alergiji, nego prema da kažemo, lečenju toga. Da. Tako da deca koja su prezaštićena, ona su sklonija i da razviju alergiju, i alergijski rinitis, jasno i sve to, a ova deca koja su, da kažem, izložena virusima, izložena infekcijama, prosto njihov imunitet se sam po prirodi stvari okreće u borbu prema tim infekcijama. Tako da zaista treba, iako se majke nekad vrlo trude da bebe izoluju i da su bebe tako pod staklenim zvonom, to je, nažalost, zaista pogrešno. Ipak je moj tata bio u pravu, sve ovdje ti govorio. Čistoće je pola zdravlja, druga polovina je prljavština. Ali evo, ja gledam i svog malog sina. On ide puže po podu, pa onda ruke ustali. Prosto, znate, sigurno gledali ste one, jako puno ima tih snimaka raznih na društvenim mrežama. Roditelji saučestvuju u sobstvenim bolovima. Vide da nisu sami. Kaže, mi sve sterilišemo. I cucule, i flašice. I gledamo da sve to bude pedantno. Onda dete liže Lender. Mislim, prosto to je negde i normalna stvar odrastanja. E, tu se uključuju često i životinje i smatra se opet razne analize rađene, naučna istraživanja, da životinje mogu u mnogome pomoći deci, kontakt sa životinjama, kad govorimo i kućnim ljubimcima, za stvaranje imuniteta od alergije. Mi živimo u periodu kada imate alergiju svakodnevica i da to više nije stvar retkosti. Da li je to tačno i šta to tačno znači? Kako se naš imunitet jača kada smo u kontaktu sa životinjama? Pa, upravo se o alergijama sada i priča da je to najčešća hronična nezarazna bolest današnjeg vremena. I zaista se negde te brojke iz godine u godinu zaista sve su veće i sve više i dece i odraslih, nažalost, kojima se alergija javlja u kasnim godinama. Upravo prisustvo, ono što smo rekli za ove infekcije, upravo to prisustvo, izloženost nekim alergenima nama pravi, da kažemo, tu neku zaštitu. Tako da se sada savjetuje da deca u prvoj godini života imaju pored sebe psa, da imaju prosto, da kažem, kućnog ljubimca i da su izloženi tim, da kažem, banalnim virusnim infekcijama. Onda bi to negde trebalo da bude korak ka izbjegavanju tog nekog atopijskog marša i alergija koje su zaista sada se smatra da
kada nekada je bilo ono bitno da li su vam roditelji, da li imaju alergiju majka, otac, i tako sada je bitno. Ali nije neophodno. Sada postoji zaista veliki broj dece čiji roditelji nisu atopičari, koji nemaju apsolutno nikakve alergijske bolesti, a dete ima alergiju. Tako da zaista su alergije nešto što nam sada onako preti kao, da kažemo, globalno. Ali evo, to se sad već osjeća, kao što sam rekla, u februaru je već počelo da cveta i drveće, počelo je polen. Sad ulazimo nekako iz onog zimskog virusnih, onih perioda zimskih, ušli smo u to prolećno i opet su neka vrsta. Sada evo, kao pulmolog, sigurna sam da imate onako širok spektar mogućnosti od svih pacijenata koji dolaze. Mi sad kad krenemo od najmlađih, koji dolaze između ostalo kod vas, kad rastu zubi bebama, bebe imaju sekret, oni kijaju, balave, sline, kašlju, dakle i tu imamo kašalj. Imamo kašalj i takvu sličnu reakciju možda i na neke alergijske momente na nivou nove hrane koje se uvodi. Opet, s druge strane, imamo ove viruse. Koliko je jednostavno prepoznati šta je zapravo uzrok, da kažemo, nekog problema sa kojim dete dolazi, jer normalno je da deca budu i slinava i da kašlju. Mislim, to nekako je, jel tako, pa nekada bilo zdravo je dete, ono koje, kome curi nosi, kome da su rumeni obrazi i koje je prosto, to nije rekao kad je koji roditelj odlazio za takve stvari kod doktora. Danas je nekako to sad neophodno zbog svega ovoga što imamo proteklih nekoliko godina. Nažalost se vreme promenilo, ali ja uvek govorim da treba da roditelji u stvari da prate svoje dete. Znači, ako je dete dobrog opšteg stanja, ako ono dobro jede, dobro spava, nema temperaturu, turimo nosić košljuca, to može da se, da se čeka i da se isprati. Naravno, zavisno i od uzrasta. Naravno. Negde zaista ne možemo za bebe da budemo opušteni. Kod beba se bronhiolitis, recimo, tog sekreta zaista u toku dana razvije. Tako da, znači, negde moramo da budemo i oprezni vezano za uzrast. Znači, ako je mala beba, onda smo oprezni, onda mora lekar, onda treba dan, dva, najduže tri i da se beba sluša i da se čisti nosić, da se prosto daju savjeti, da ne dozvolimo da se taj sekret spusti dole. Kada je da kažemo, predškolsko dete ili vrtićko dete, znači možemo da pustimo i nekoliko dana i da kašlju i da curi nosić. Oni znaju da izduvaju nos, da obrišu, tako da, znači, taj negde dobro jede, dobro spava, nema temperaturu, to može da sačeka. Ako se dobije temperaturu, dete postane nevoljno, počne da odbija obroke, počne da ga taj kašalj guši, počne da ga ometa, da kažem, u redovnim aktivnostima, tada treba se javiti kod lekara. Svakako je to nekih 5-6 dana. Znači, prosto može se pustiti nekoliko dana i ako vidite da to prosto ne prolazi, da taj sekret menja boju, da postaje gust, dete dobije temperaturu, prekine da jede, onda ipak mora pregled. Uvek je ta velika dilema kako ne poraniti, uslovno rečeno, i da ne kažu pa dobro, još rano ste došli, opet s druge strane, da ne bude gde ste bili do sad. Mislim da ne postoji gore pitanje iz jednog roditelja i da svako bi odreagovao vrlo burno na to gde ste vama bili do sad. Hajde, malo pre smo samo pomenuli, jer jeste sad situacija tog velikog kašlja i vidimo da je i naš apel, naravno, i tokom ovog razgovora upravo za važnost vakcinacije i sve ono što smo govorili, da je vakcinacija u procentu kojim je potrebno da bude dovoljna za kolektivni imunitet, mi ne bismo ponovo imali prosto talas tog velikog kašlja. Šta je prva reakcija? I u slučaju da dođe, jer koliko sam shvatila, taj kašalj ne dolazi postepeno, nego on kada se dogodi, on može se desiti u toku noći. Šta roditelji da urade u trenutku? Koja je prva, da kažem, prva pomoć koju roditelji može ukazati detetu ukoliko dođe do tog zagrcavanja, ukoliko dođe do tog zacenjivanja, povraćanja? Da li odmah spakovati dete i otići u prvu dežurnu službu ili prosto možemo nešto uraditi? Koliko to može bude brzo, da kažem, da se dogodi neka situacija koja nije baš... Nije to životno ugrožavajuće u tom nekom smislu, ali prosto to je mnogo... Noću nam je sve teško. Noću nam je teška i temperatura. Uvek je noću temperatura, uvek noću nešto boli. Jel to postoji neka naučno dokaz zašto se to dešava? Preko dana ništa, ali kako krene da pada noć, tada se sve javlja. Zato kažem, noću nam je inače sve teško i sve strašno i ne znamo ni gde bismo, ni šta bismo i niko ne radi i to je zaista, onako da kažem, ta neka presija koju imamo već samim tim što je noć. Znači, prosto dete treba podići iz kreveta da ga taj sekret ne davi, jer kao i kad povraća, kad ima stomačni virus, znači vi ga morate otvoriti prozor, izvesti na vazduh, reći mu da polako diše, neće se njemu ništa desiti. On je, znači, ta epizoda ima udah i onda ima... Pa to, znači... Prosto samo reći da polako diše, da udahne vazduh, otvoriti prozor, možda ga malo vodom umiti i to. Ali prosto negde i taj vaš mir
na dete, pošto dete već ne zna šta mu se dešava i vrlo je uplašeno, a kad vidi uplašenu majku, onda to može da bude još gore. Znači, umjesto deteta da osvežimo sebe prvo, pa tek onda da se da, jer veće paniku u tom trenutku se dogodi roditeljima, zato što su nemoćni, ne zna šta. Imala sam jako puno roditelja koji su dolazili sa rečenicom i išli smo u hitnu. Ja kažem, i šta su vam rekli? Pa ništa. Mislim, prosto ljudi se zaista toliko uplaša. Oni skoče po noći, posebno kad dete, to da kažem, bude malo jači napad, i to, i oni se zaista uplašaju. To je normalno, mislim. Ali prosto kažem, taj neki prvi kontakt, znači ajde polako, udahni, otvore prozor, malo da ga umiju, malo možda neke vode, i to kad to sve prođe. I onda kad dođe u tu fazu, zaista treba otići kod lekara da probamo da te epizode smanjimo. Eto, to je savjet. Šta je ono što je danas, da kažemo, najčešći problem? Jer, opet kažemo, taj veliki kašalj jeste da je on ponovo se pojavio, ali to mi nemamo veliki broj slučajeva u Srbiji koji su, da kažemo, se zarazili upravo tom bakterijom. Šta je ono što je danas najučestalije? Jer vidimo da su zaista i puni domovi zdravlja, čekaonice, i sva deca manje više slično reaguju. Ali šta je ono što je u ovom trenutku aktuelno, da kažemo na što bi trebali da obratimo pažnju, i šta je period koji nam sledi tek? Mi čekamo kada dođe ovo lepo vreme, obično to budu stomačni neki virusi, ali šta je redosled da zapišemo agendu, negde, da znamo da, negde, šta nas čeka? Negde nije ni prestajalo, Da, imali i tokom cele zime. Sve vreme imali smo i varičelu boginje, imali smo i stomačni virus, ne prođe dan da nemamo neko dete sa stomačnim tegobama. Imali smo i to, najviše, naravno kašalj, najviše su te respiratorne tegobe, to je negde bilo najzastupljenije u ovom periodu, sada to bi trebalo nekako malo da se smiri, sada nekako alergije kucaju baš onako na vrata sa crvenim očima, zapušenim nosem, kašljem, svrabom u grlu, nekom neprijatnošću, kažu, imaju knedlu u grlu i tako, to prosto... Promukli glas, može biti promukao glas i od toga, bez obzira, dakle, to nema, da. I evo za kraj moram da vas samo pitam, večita dilema je kako pomoći i sebi, a onda i deci, razni prečišćivači vazduha, i sada mi to koristimo još od, opet, da kažemo, od korone. Korona je neku revoluciju napravila što se tiče razmišljenja o tome šta dišemo i na koji način. Da li je to dobro, da li je to zdravo, da li to prečišćeno nam daje neku lažnu sliku sveta gde živimo, pa izađemo napolje, pa nas onda tek napadne, pa nam bude još gore? Šta raditi? Luftirati, ne luftirati? To je stalna misterija. Da, pa luftirati u određeno doba dana kada se malo smiri i saobraćaj, smiri i alergeni, pošto prosto znamo kada su, da kažem, i pikovi saobraćaja i nivo alergije, nivo polena, zrnaca u vazduhu, tako da postoje, da kažem, savjeti i za to. A što se tiče prečišćivača vazduha, naravno da. I naravno prečišćivač koji ima dobar, odličan HEPA filter koji može da prečisti. Ako vi uzmete prečišćivač koji nije dobrih, da kažemo, karakteristika... On samo diže prašinu. Vi nećete uraditi ništa. Ali recimo ja imam pacijente koji, recimo, čije deca imaju alergiju na grinju i koja celo noć dišu grinju, vi grinju ne možete da uklonite, možete nameštaj da menjate. On će za 3 meseca da bude ponovo takav. Tako da, recimo... Ta deca su osetila fantastično olakšanje kada, recimo, pored njih celu noć radio prečišćivač, zato što je on prosto tu grinju uvlačio i ona su mirno spavala. Znači, prosto u kući je zagađenje daleko više, čak nekoliko puta neko napolju, tako da zaista sve preporuke za dobar prečišćivač vazduha. Doktorka, hvala vam najlepše. Hvala vam svim informacijama. Nadam se da smo pomogli mnogima koji su u dilemi i prosto svim roditeljima koji se suočavaju i gledaju svoje dete onako iz svih uglova kako se zakaši ili kine. Negde je sve to normalno, ali treba znati šta uraditi u pravom trenutku, i opet apel za vakcinaciju, i upravo je to preventivo koje bi trebali da pričamo, ne o posledicama. Još jedan put se zahvaljujem.